Režim odvijanja saobraćaja na deonici od petlje Sirik do petlje Novi Sad Jug izmenjen je od danas zbog košenja trave, saopšteno iz Puteva Srbije. Tokom svetlog dela dana trava će se kositi u srednjem pojasu na deonici petlja Sirik, petlja Novi Sad Jug u oba smera. U zoni radova za saobraćaj zauzeta preticajna saobraćajna traka, a saobraćaj se odvija voznom. Radovi se izvode u pokretu i obezbeđeni su adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom, a posao bi trebao da bude završen do 19. juna.